Mnogo je zabluda o ishrani pasa, a najčešće su da psi zahtevaju isključivo mesnatu hranu i kosti, kao i da im ne treba davati voće jer je štetno za njih. Ovakve zablude potvrđuju da ima ljudi i vlasnika pasa koji nedovoljno znaju ili malo vode računa o svojim ljubimcima. Katarina Karavla iz Stare Pazove ističe da briga o psima zahteva veliku odgovornost. U svom domu ima dva psa, francusku pudlu i mešanca terijera, o kojima brine čitava porodica. U ishrani vam je važno da ona bude uobročena, znači da postoje, dok su mali štenci treba da se hrane tri puta dnevno, kad budu odrasli jednom dnevno i bilo bi poželjno u isto vreme. Međutim, kad vam je pas u okruženju u kući, onda je to nemoguće, oni osete mirise hrane i morate nekada mu date nešto što vi jedete, ali trebalo bi da se izbegavaju ljuta začinjena jela, pileće kosti koje su oštre, koje mogu da ozlede psa, da se zaglave, čokolada, slatkiši i tako to. Znači da to bude ono slano i dosta u manjim količinama. Danas je na tržištu prisutno toliko vrsta gotove hrane za pse, pa su novopečeni vlasnici često zbunjeni i nisu sigurni šta je zapravo dobro za njihovog ljubimca. Može da se hrani ovom kućnom našim hranom, ali to vam je isključivo domaća supica sa tim barenim mesom, bez kostiju, bez masnoće, bez kožica, sa povrćem. To je vrlo bitno za štence već od pete nedelje života. Da, jedan od obroka, pošto jedu na 3 sata, kao i bebe naše, je vrlo bitno da im se dodaje to. AD kapi, čak mi preporučamo da se uzimaju AD kapi za bebe i da se to u svaki obrok daje. Pospešuje rast kostiju, pomaže da ne dođe do rahitisa, posebno tih brojanica kod dece što se naziva na rebrima. U veterinarskoj stanici saznali smo i do kakvih posledica dovodi nepravilna ishrana pasa. Dolazi do opadanja dlake, onda do alergijskih reakcija, onda se psi češu, tim češanjem sebi naprave krastice koje se inficiraju bakterijske infekcije i onda tu bude malo problema. Kožna infekcija se jako dugo leči, jako super, to mesecima traje. Mesecima vlasnik mora biti uporan da vrati to na staro. Znači ishrana je vrlo, vrlo bitna. Omiljeni obrok psa najčešće sadrži prokuvano kukuruzno brašno, pirinač i žitarice. Ovakav obrok u potpunosti zadovoljava energetske potrebe psa. Osnovno je da obroci sadrže sve potrebne sastojke u dovoljnim količinama, da ne budu pretjerano hladni, začinjeni ili podgrejani. Kompletan obrok podrazumeva energetsku, proteinsku, mineralnu i vitaminsku hranu.